Ono što je najbitnije jeste da novi zakon o gradu Istočno Sarajevo omogućava neposredan izbor gradonačelnika, što građane Istočnog Sarajeva stavlja u poziciju, a prvi put od formiranja grada Istočno Sarajevo imaju priliku da gradonačelnika biraju na neposrednim izborima, odnosno da direktnom voljom glasača dobijemo novog gradonačelnika Istočnog Sarajeva. Nama se u prošlosti dešavalo da pojedini gradonačelnici, neću da ih imenujem, nisu bili u mogućnosti da prođu za odbornike svojih lokalnih zajednica, a na kraju su postajali gradonačelnici Istočnog Sarajeva, što predstavlja svojevrstan nonsens u samoj savremenoj demokratiji. Znate, u Istočnom Sarajevu su bile smještene institucije Republike Srpske i nekako ih izgubismo 1998. godine, one pređoše u Banja Luku. I neka. Mislim da bi bilo puno bolje i kvalitetnije da neka institucija ili neko ministarstvo bude u Istočnom Sarajevu. Jer i danas po Ustavu glavni grad Republike Srpske je Istočno Sarajevo. Bojim se da politika koja vlada u prethodnih 15 godina i ona koja je vladala od 1998. godine do 2000. nije puno dala Istočnom Sarajevu. Nije dala onoliko koliko Istočno Sarajevo, odnosno Srbi iz Sarajeva, podnijeli žrtvu za stvaranje Republike Srpske. Mali broj ljudi iz Istočnog Sarajeva traži egzistenciju u Evropi. Veliki dio ljudi iz Istočnog Sarajeva svoju egzistenciju rješava u federalnom Sarajevu. To su naši problemi. Nije nama pomoć da izaberemo gradonačelnika na ovaj način koji se predlaže. A nije ni problem da se on izabere na taj način. Međutim, ja mislim da mi upadamo u jednu klopku, da se može desiti i da postoji mogućnost da ovaj zakon koji mi danas usvojimo neće biti sutra primjenjiv. A bit će nam opet kriv neko iz federacije. Jer se bojim da nije usklađen sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine. Znači, ovi do sada ništa nisu valjali dok ne bude direktni izbor i dok on ne bude pripadao predlagaču, odnosno vladajućoj partiji. Nije korektno zato što rezultati poslovanja, postojanja tog grada pokazuju da on pozitivno posluje. I sad ga treba kazniti na ovaj ili na onaj način. Opšti je utisak da u ovoj brzini nemate podršku vlade, nemate podršku ministarstva. Ja nisam čula da imate pozitivno mišljenje, što ne bi vlada bila predlagač. Zna se u Istočnom Sarajevu da je ovo pritisak jedne male grupe ljudi ili jednog čovjeka da se ovo donese ovako kako se donosi u ovu skupštinu. Ili mislite da se potencijalna priča o referendumu, o smjeni gradonačelnika izabranog ovako kako mislite vi da može, neće završiti kao priča o načelniku Tesića ili načelniku Rudvog? Uz to, još i ovo o čemu je govorio gospodin Babalj, a to je da ne možete posredno birane odbornike koji čine gradsku skupštinu raspustiti. Zašto ste u zakon stavili uopšte priču o komunalnoj taksi? I ono što smo mi ispred kluba SNSD-a htjeli da ponudimo jeste način finansiranja, odnosno raspodjele ovih prihoda. To je 50% komunalne naknade da ide opštinama kojima ta naknada pripada, 50% da pripada gradu Istočno Sarajevo, jer su često opštine i sami stanovnici bili nezadovoljni ovom raspodjelom. Direktno, onaj zbog kojeg donosite ovako brzo i kuso ovaj zakon, načelnik opštine radi kojeg to radite, koji ima ogromne apetite da postane gradonačelnik, u svom komunalnom preduzeću opštine u kojoj je trenutno načelnik, zaposlio je 45 ljudi koje treba platiti. Pa ajmo sad uzeti komunalnu taksu, 50%, 50%. Što ne reče, ja ću preuzeti na svoj trošak, na svoj opštinski budžet jednu srednju školu.